Эй, чао. Ты снимешь что? Да, да. Эй, чао, я сам. Хан, драгу. Эй, извини, что сам краснил. Не, опустил. Там, кушал сам, опять же. Него... Чего сам не сидел, брат, давай. А за что ты не хочешь чичать? Не, у сам что трем да ради. Элако. Imam svoj prvi dokumentarac na temu operacije HIV-a. Ja ću tebi da postavim pitanje, a ti odgovaraj. Nadam se ti nije prvi. Ma kako prvi kopušta? Evo onda da počnemo. Da li znaš šta je HIV i ko je uzrok? Pa gledaj. HIV je bolest. On je na glike i srednje. Koji ga je zakačio. I on je pre toga bio freak, ali ne kontam ga uopšte. Niti kontam te ostale rave, košare. Narkose, što rade to sebi? Mislim, ko je ugrožen, ja nisam. Ovo što se njih tiče, ne znam, niti me zanima. Da li koristiš zaštitu? Kako zaštitu? Ja verujem svoj devojci. Ona pije pilule, nama to prosto ne treba. Hvala ti, bilo je dobro. Ej, ajde počet samo mene da poverim. Popušaj. Lijana, stani, molim te. Možda mi oprostiš. Gledaj, radio sam po svome. Nisam ti slušao, ali ja ne mogu da živim bez tebe. Marko, ne radi se o tome da li ću ja tebi oprostiti ili ne. Radi se o tome da li ćeš ti mene prihvatiti ovako kako ja jesam. Naravno ću te prihvatiti, ja ne mogu da živim bez tebe. Marko, ne slušaš me, u tome i jeste problem. Znam, te nisam slušao. A sad ću te slušati, veruj mi. Jel' tako? Tako je. Dobro. Onda ideš sa mnom. Idem. Sad ideš sa mnom i sad ćeš to i da mi dokažeš. Idem sada. Marko, ključevi. Samo ključevi. Ne. Čekaj. Svakom sadu dajem. Šta ovo za Slovenije, ne? Šalim se. Ej, čao, Ivana. Ej, čao. Me dugo čekaš. Ma kakvi? E, pošto žurimo, znaš šta treba da pričaš? Da. Super. Ja sam Ivan. Čekaj, samo da uključim kameru. Ne može sad? Sad može. Ja sam Ivan, student sam pravnog fakulteta i prema mojim saznanjima većina organizacija koja je u borbi protiv HIV-a jasno i glasno govore da nema ljudi koji su imuni na HIV, a onda na predavanju čujem da ima takvih i čitav mehanizam i razloge zbog čega su imuni. U Norveškoj je zabeleženo 9% takvih slučajeva, znači mislim da sam dovoljno informisan o tome. U svijetu ima 2% stanovništva koji zaista jesu imuni jer su njihovi pomoći te limfociti iz ko zna kog razloga nesposobni da ga prihvate. Najbitnije od svega je da zaraženog čovjeka ne uhvati panika jer tad gubi psihičku stabilnost. S druge strane, Magic Johnson, playmaker iz Tima Lakersa, je bolestan već 16 godina i ništa mu ne fali. Već prve godine je počeo s terapijom, ali je toliko loše reagovao da je odmah prestao. Oporavio se svoje zlatne olimpijade, ali HIV dalje prisutan kod njega. I Rez, hvala ti na pomoći. Ništa. E, ček samo. Izvoli, svakom sagovniku dajem kondom. Hvala. Izvini, je to kamera? Da, ja ste s njim dokumentarac u HIV-u. Aj, molim te, uključi, onda ti ispriču nešto. Okej, ja ću ti postaviti pitanja, pa mi ti... Ne, nije potrebno, evo, ovo je moja priča. Okej, ajde, reci kad si spreman. A već, ja danas sam spreman, ja. Može. Znaš, najgore stvar u životu se desa u momentu kad ih najmanje očekuješ.
Znaš, misliš, ono, jak si, snažan, niko te ne može ništa, razumeš. Deliš joint sa društvom posle škole u petak. Evo ti sjebe. Sekundi. Znaš, nisam ja od ganđa ovakav. Prvo ti ide koks, pa onda i speed. Da se tako stigu i do igle. Korište već. Konto sam, drug mi je. Šta može loše se desi. Eto, tako sam ti ja postao još jedan od ovih obeleženih HIV narkomana. Više nemam ni želje za život. Znači, nemam ni porodicu. Bar ću se trudim da ne uzemam više. Eto, to je sve. Jel mogu neko ti pomognem? Ne možeš. Zvoli. Zvoli. I ja sam stigla. Pa dobro, preneću. Ajde, ćao. Zar nije trebala tvoja drugarica doći? Jesi, sad mi se javila, doći ću malo kasnije naš ti iskrsku. Znaš kako, mi ćemo početi snimanje, ti kreni da pričaš o njoj, a kada ona dođe, ona će krenuti priču i svoj ugla. Možda? Kako izgleda? Nije super, si ne brini. Ček, samo da uključim. Može sad. Moja sreća u nesreći je ta da mi je drugarica HIV pozitivna. Pa imam informacije iz prve ruke, a ne iz nekih novina i brošura. Prije dva dana je saznala da je HIV pozitivna. Zajedno se informišemo, ona o tome kako da i stanje ostane stabilno, ja o tome kako da do HIV-a ne dođe. Ona mi je kao sestra i jako se nerviram kad čitam sve te gluposti u vezi ljubljenja, oralnog seksa, četkica za zube. Ona je borac, znači puno podrške njenog dečka. Nisu pričali dva meseca, pomirili su se kada je saznala. Eno je dolazi.